Dobrodošli u četvrtu epizodu serijala Alumnisti. Danas imamo posebno zadovoljstvo jer je sa nama do sada najmlađi gost u ovom serijalu. U pitanju je Dragana Vasilijević Valent, profesor ruskog jezika i književnosti, koja je skoro i završila svoje doktorske studije na našem fakultetu i edukator koji je zapravo veliki iskorak napravila u online svetu. Danas će sa Draganom razgovarati moja koleginica, Aleksandra Vesić, profesor ruskog jezika i književnosti, a moje ime je Jovana Milovanović i ja sam glavna urednica naše produkcije. Pa, Dragana, dobrodošla. Bolje vas našla i hvala najlepše na pozivu. Veliko mi je zadovoljstvo da budem i ja gost alumni emisija. Nama je Dragana Vasilijević Valent, koja je doktorirala na Filološkom fakultetu u Beogradu. Autor je 20 objavljenih radova u domaćoj i stranoj naučnoj periodici, bivša je stipendijskinja Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja na projektu Balkanološkog instituta SANU, a od 2013. godine u visokom obrazovanju u Srbiji, od 2020. je saradnica Ruskog centra pri Univerzitetu u Innsbrucku i autor akreditovane edukacije za nastavnike. Dragana, jesam nešto propustila? Nije ništa propušteno. U formalnom akademskom kontekstu to bi bio neki sažetak svega čime se bavim. U neformalnom kontekstu bih naravno dodala i neke druge stvari, na primjer edukaciju za filologe u nauci znanja jezika i generalno taj svet društvenih mreža, ali za potrebe akademskog konteksta i više nego dovoljno. Dobro, o tom nekom online svetu će sa tobom govoriti moja koleginica Jovana, a pošto smo ti i ja koleginice sa slavistike, ja bih htjela da krenem od tog nekog aspekta obrazovanja, pa da te pitam zašto filološki i zašto baš slavistika? Ja sam neko ko je od uvek znala šta će studirati, imam čak i dokaz za to. Ne znam da li je tvoja generacija imala leksikone u školama, onako da ste popunjavali. Jeste, Ja jeste. imam nečiji leksikon koji je ostao kod mene na kraju šestog razreda, gde su svi na pitanje šta želiš da postaneš, pisali voditeljka, manekenka, pevačica, šta je tad bilo popularno. Samo je meni pisalo profesor stranog jezika. To je to, znači od Tako da malena sam si ja znala. od malena znala da ću se baviti jezicima. Mislila sam da će to biti ruski jezik. U nekom trenutku sam mislila da će biti samo ukrajinski. Kasnije se u tu priču uključio i nemački, ali nekako sam od uvek znala da time želim da se bavim. Odlično, znam da si završila zapravo uporedo dva jezika, ruski i ukrajinski, pa kako je bilo studirati, da kažem, oba smera, s obzirom da je prilično teško savladati jedan od ta dva jezika, a kamoli oba. Naporno, ali ne zbog samih studija, nego zbog vremenskih ograničenja. Imala sam dvostruki broj predavanja u odnosu na sve ostale, a Jasno. pritom je trenutak upisa bio prilično nezgodan. Da sam ja studije rusistike upisala po jednoj redakciji Bolonje, a studije ukrajinistike po drugoj, zbog toga mi veći deo izbornih predmeta nije mogao biti priznat, jer su se tada delili. U toj jednoj godini su predmeti prestali da budu dvosemestralni i pojavile su se četiri grupe tih predmeta, tako da je to bilo malo izazovno ukombinovati. Ja sam inače radila od trećeg razreda srednje škole, vrlo intenzivno, tako da sećam se studija po tome da sam bila neispavana, ali i da sam imala neku neverovatnu energiju. Ja sada kad pogledam šta sam ja radila u jednom danu sa 20 ili sa 22 godine i šta radim sada, nekako mislim da sada ne bih mogla sve to da stignem. Dobro, menjaju se prioriteti, način života i sve ostalo. Reci mi, da li si imala, pošto si imala tako veliki broj predmeta i profesora i morala si da misliš o velikom broju polaganja ispita, da li ti je neki predmet posebno ostavio utisak ili neki profesor na nešto što radiš sada u životu? Da krenemo od ispita, od predmeta. Na prvoj godini studija uvod u lingvistiku, ali ne ovaj uvod u opštu lingvistiku Koji je koju sada? imaju svi, nego Dobro. uvod u lingvistiku na katedri za slavistiku. Zašto? Zato što sam tada imala prvi put priliku da kao odrasla, kako sam tada sebe doživljavala, a zapravo tek početnik, istražujem neku temu ozbiljnije, da objavim prvi rad. To je bilo pod rukovodstvom profesorke Ljudmile Popović i baš smo imali priliku da savladamo tako mladi neku tehniku istraživanja.
To mi je ostavilo veliki utisak. Kasnije, u toku studija, naravno, ja sam imala tu sreću da mi predaju neki vrhunski stručnici, kao što je, ne znam, profesor Piper, kao što je za usmeno prevođenje Vukica Đapa Ivetić. Imala sam baš prilike da učim od kvalitetnih ljudi. Recimo, na master studijama bih izdvojila Jelenu Filipović. Meni je njen način rada, njena neposrednost i neformalnost bila nova. Ja se sećam tog momenta na master studijama, mi sedimo, ja dolazim sa slavistike onako uprepodobljena i ona dolazi i oslanja se na katedru. Obraća nam se na ti i ta doza neformalnosti, neposrednosti i te jasne dobre namere i iskrenog interesovanja za studenta mi je posle bila primer kako ja da radim, kada sam ja počela da radim sa studentima. I naravno, ne smem da zaboravim mentorku za doktorat, Julijanu Vučo, ženu od koje sam naučila kako ja da budem mentor drugima, kako ja da podržim mlađe kolege. Devo, upravo si rekla da imaš svoje učenike, studente. Čime se baviš, odnosno baviš se predavanjem, je li tako? Da, do novembra sam na Akademiji strukovnih studija Beograd, odsek Visoka hotelijerska škola i online sam, kao što si spomenula, držim kurseve pri Ruskom centru Univerziteta u Innsbrucku. Svaka čast. A da li si morala kao filolog da napraviš i da li je bilo te neke prekretnice prevoditi ili predavati? Taj čuveno pitanje koje nam se bar nekad u toku studija onako postavi, pa moramo na osnovu toga da biramo i predmete i neka interesovanja i dalje tok. Ja sam od uvek žela da budem u visokom obrazovanju, dakle da ostanem na fakultetu, kako se to kaže. I onda taj izbor nije postojao. Zašto? Zato što mi dosta toga radimo kod kuće. Tako da postoji dovoljno vremena za sve drugačije aktivnosti i za prevođenje i za, ne znam, neke freelance poslove, za bilo šta što želimo. Tako da nisam imala u klasičnom smislu tu nedoumicu, jer sam mogla da se ostvarim na obe strane, baš zbog toga što sam izabrala takav put koji daje dosta slobodnog vremena. Jedino što nisam mogla je da negde budem stalno zaposlena kao prevodilac, ali to konkretno nisam želela, tako da sam sticala iskustvo honorarnim i eksternim saradnjama. Da, ali evo da kažemo i mlađim kolegama koje možda imaju tu nedoumicu da je moguće raditi i jedno i drugo, to jest da ne mora neko striktno da bude samo prevodilac ili samo predavač, nije isključivo, već su to dve grane. Ne mora, apsolutno. I ja bih uvek savjetovala da se sve proba, jer mi zapravo ne znamo, mi imamo neku blagu predstavu šta će se nama dopasti na osnovu toga šta smo doživjeli, ne znam, na predavanjima kroz neke honorarne poslove, ali mi dok ne probamo, ne znamo da li smo dobri. Ja sam mislila da ću više voleti da prevodim u kabini, simultano, nego konsekutivno ispostavilo se da je potpuno obrnuta situacija, da baš uživam da sam na sastanku i da aktivno učestvujem u procesu. Ali to nisam mogla znati dok nisam počela da radim. Tako je, stvar je isprobati sve i onda odabrati šta nam zapravo interesuje. Šta nam najviše odgovara. Tako, evo, mi smo sad dali neke savete mlađim kolegama, a šta si ti, to jest šta je bi možda bilo nešto lepo da si znala dok si studirala, a sada znaš? Šta bi tebi pomoglo, neko saznanje ili nešto što sada znaš, a nisi znala ranije? Razumela sam pitanje. Mnogo toga, ali ono što bih izdvojila, ja kao studentkinja uopšte nisam shvatala koliki je značaj kontakata i međuljudskih odnosa. Da je važno pokazati ljudima sa kojima želiš da sarađuješ, da će im biti prijatno da rade sa tobom. Pokazati inicijativu, ne znam, negde poslati mail, pozvati sam prvi, predložiti nešto. Ja sam čekala, bila sam aktivna u okviru nastavnog procesa, ali sam nekako uvek čekala da me ljudi primete, da mi predlože sami. I to se nekada... A zašto je bitno, da, izvini što te prekidam, zašto je bitno biti proaktivan i sebi stvoriti mrežu kontakata? Pa zato što ljudi ne razmišljaju o nama nego o sebi. I zato što ukoliko mi stvorimo mrežu kontakata i ljudi nas znaju i dopadamo im se kao osobe, dopadamo im se kao profesionalci, mi nikada nećemo biti u situaciji da ne znamo šta ćemo poslovno, da ne znamo, nemam posao, ne mogu da nađem, ne idem u karijeri. Dakle, da, naravno, važno je biti dobar, važno je usavršavati se profesionalno, ali je takođe važno raditi na kontaktima i volela bih da sam to, znala sam teorijski,
Volela bih da mi je bilo jasno onako kako mi je postalo jasno sa nekih 27-8 godina. Da, ti si spomenula, pošto te pratim i online, da je bitno i s vremena na vreme svoju okolinu podsjetiti da. Čime se bavimo. Zato što možda naša komšinica ili naš frizer ne znaju ko smo i šta smo, a zatreba im naše usluge ili mogu da nas povežu sa drugim ljudima. Naročito su važne te visokokontaktne profesije. Ne znam, bibliotekar, automehaničar, frizer, bilo ko, to su ljudi kod kojih dolaze, takvi isti obični ljudi kao mi, kojima mogu biti potrebne i naše usluge ili im može biti potreba neko našeg profila da preporuče. Sada je to mnogo lakše ko je stidljiv ili ko će da kaže, e, ja ne koristim ni frizera, ni automehaničara. Sada je to mnogo lakše na društvenim mrežama, zaista bez ikakvih i vremenskih i finansijskih ulaganja mi možemo da ljudima pokažemo šta je ono što radimo i da im pokažemo zapravo, da im dozvolimo da nas upoznaju i da nam sami predlože. Najlepše poslovne angažmane u životu sam imala kada bi me ljudi sami pronašli na mrežama i predložili, zdravo Dragana, mi tebe vidimo u tome i tome, da li si zainteresovana, i po pravilu bi me videli onako kako ja sebe vidim. Da, da. Znači ne treba se imati neki strah ili neki stid od tih društvenih mreža i u stvari ne od društvenih mreža, od same konzumacije društvenih mreža, nego od toga da možda brendiramo sebe i da pokažemo ko smo i šta smo i da tako napravimo sebi reklamu i nove mogućnosti. Apsolutno se slažem i uživo i na mrežama i u svakoj prilici. Da sam sada ponovo, ne znam, student druge, treće godine studija, ja bih sada sebi postavila zadatak. Koliko puta u toku meseca ja treba da se pobrinem za to da budem na nekoj van nastavnoj aktivnosti, na nekom dešavanju gde mogu upoznati ljude, jer ja to tada nisam percipirala kao vrednost. Ja sam smatrala bolje da, ne znam, ostanem kod kuće, završim obaveze i budem samo sa prijateljima. Uopšte nisam uviđala kolika su vrednost ti društveni kontakti koji nisu samo komšije i lični prijatelji, već i u poslovnom svetu. Da, ali evo dosta kolega baš stičemo i upoznajemo na fakultetu. Pa reci mi šta je možda neka najbolja stvar, a šta možda neka najgora koju si na Filološkom fakultetu dobila? Šta bi izdvojila kao neko najpozitivnije iskustvo koje nosiš iz ove ustanove? Najlepše iskustvo su bile razmene i prakse. Taj deo sam saznala na vreme, pa sam često putovala i na letnje škole, na studentske prakse, na razmene preko fakulteta, sve što je bilo dostupno. Ja sam se trudila da sve iskoristim. Znači, preporučuješ da ljudi se uključuju u to? Preporučujem, apsolutno. Nikad ni jedan poslodavac nije imao komentar na to što sam jedne studije završila u roku, druge pre roka, ali je svaki imao pitanje u vezi sa mojim boravkom u inostranstvu, gde sam radila, šta sam radila, šta sam tamo naučila, i dosta je to uticalo na mene danas. Ne samo kao na mene poslovno, već i privatno. Drugačiji je način razmišljanja. I ovdje bih želela da naglasim jednu stvar, da studentski program i razmena nisu rezervisani samo za studente iz imućnijih porodica. Dakle, ukoliko se raspitamo, ukoliko se organizujemo na vreme i pokažemo inicijativu, to je realna mogućnost za svakoga. I za ljude koji su iz manjeg mesta, i za ljude koji možda moraju sami da se izdržavaju u toku studija, to je bio moj slučaj. I opet, uz pažljivo planiranje, ja sam uspevala, ako to sebi postavim kao prioritet, da jednom u semestru ili jednom u dva semestra odem u inostranstvo i doživim nešto novo. Da, dobro, ti si sad rekla šta ti je bilo najpozitivnije. Da li je bilo nekih neostvarenih želja, nekih kajanja što se tiče studija? Da li bi još nešto tu izmenila? Izmenila bih svoj perfekcionizam. Ne bih se sa ovih 32 godine nikada više nervirala što imam 99 poena na ispitu iz fonetike, jer je apsolutno besmisleno i nikom životno bitno. Promenila bih jednu okolnost u vezi sa završetkom studija. Ovo, ukoliko nije dobro za fakultet, možete slobodno izrezati, ali ja ću svakako ispričati. Kada sam završila studije 2012. godine, dodeljivana je nagrada za studenta generacije.
I ja sam svoj primarni smer završila sa prosekom 9,84, ovaj dodatni smer sa prosekom 10. Međutim, ja sa prvog smera sam bila četvrta na rang listi, da, sa rusistike, a ukrajinistika mi nije uzeta u obračun uopšte, zato što sam završila za 3 godine i na kraju je student generacije bila devojka koja je završila jedan smer sa prosečnom ocenom koja je niža od moje na ukrajinistici. I ja smatram da to nije bilo fair i da nije trebalo da se dogodi, da, ali da. Ne mogu da utičem na to. Ja. Mislim, nije to ostavilo nikakve značajnije posljedice na dalji karijerni razvoj, ali mislim da nije u redu sankcionisati čoveka zato što je zadatak završio ranije. Jasno. A da li bi, pored svega što ti se dešavalo tokom studija, odabrala ovaj fakultet i takav neki obrazovni put u svom životu? Definitivno da. Jedino što bih možda uradila, otišla bih na master studije u inostranstvo, da eto doživim da sam negdje bila vezana godinu dana, ali s druge strane kad pogledam, master studije ovdje su mi također dale mnogo, jer sam ih iskoristila. Ja sam bila jedna od onih ljudi koji je išao na predmete i koje ne polaže, ako su mu zanimljivi. Da saznam. I to možda treba da naglasimo da ljudi ne znaju, da možemo da se raspitamo, da pitamo profesore, da možemo da učestvujemo u van nastavnim aktivnostima, u predmetima koje ne slušamo, koje ne polažemo, a možemo da odemo da bismo... Za sebe. Tako je, tako je. Da proverimo da li nam neka oblast odgovara, da li bismo želeli da se bavimo time. Ja sam konkretno iz tog razloga na master studijama. Osnovne studije nisu dale mnogo prilike za to jer ja sam bila na dva smera. Meni je bila glavna stvar da ja uopšte postignem to što treba da se postigne, jer mi se nekad dešavalo da su mi 4 ispita zakazane istog dana. I da je to tako naporno, ali na master studijama sam prvi put bila regularan student koji samo studira i radi na jednom mestu i onda sam baš gledala da ukombinujem veći broj predmeta, da upoznam sve one lingvističke discipline koje bi mi možda bile zanimljive kasnije da ih istražujem i ispostavilo se da je to bila dobra odluka. Tako da bi moj savjet mlađim studentima bio da se ne drže slepo kurikuluma, nego da pogledaju šta ih stvarno zanima, šta to ima na drugim katedrama, da se uključe u rad nevezano nužno samo za predmete, već i za van nastavne aktivnosti po katedrama ukoliko ih nešto zanima, da iskoriste priliku da ovladaju nekim novim veštinama, da upoznaju ljude, da volontiraju negdje gdje se može prevoditi, ne znam, filmski festivali, Radost Evrope, slična dešavanja, da steknu kontakte. Da, to je najbitnije. I to naš fakultet daje dosta prilika za to. Ne znam kako je na ostalim katedrama, ali evo ti si slavista kao naša, i ja. Da, naša. Kod nas je baš uvek bilo dosta prilika koje je želeo da proba ukus posla pre trenutka kad mora bude odrastao, odgovoran i plaćen za to. I da se odluči, da. Da, tako je. Ali evo tebe je životni put naveo na putovanje i da kažemo na neku izmenjenu lokaciju života. Ti trenutno nisi u Srbiji, je li tako? Trenutno u smislu danas jesam, ali dobro, generalno da, od maja sam dobila boravišnu dozvolu, tako da sam sada pretežno u Austriji i kada završim radni odnos u novembru, bit ću stalno tamo ukoliko sve bude u redu. Sad treba da uđem u proces da se registrujem, da sedište moje poslovne delatnosti bude Austrija, tako da čeka me mnogo novog učenja tih pravnih i ekonomskih stvari. Srećno sa tim, a o tvojim edukativnim radionicama i o tvom biznisu će pričati koleginica Jovana. Sa koleginicom Aleksandrom ste razgovarali o tvom školovanju, ali zapravo tvoja karijera se u mnogome usredsređuje na ono glavno pitanje šta posle školovanja, je li tako? Tako je. Moje prvo pitanje je vezano za tvoju radionicu koja je postala primećena na mrežama i popularna među našim kolegama i mislim da su svi koji su se školovali na Filološkom fakultetu mogli i ranije uvidjeti da postoji veliki broj karijernih izbora sa studijama jezika, a opet i da postoji zbunjenost jer je teško nekada odabrati. Tako da mislim da nam je jasno otkud ideja za radionicu, ali put od ideje do realizacije sigurno nije lak. Kako je izgledao taj put? Kako si razvila radionicu do toga što je ona danas?
Prvu ideju sam dobila dok sam bila uključena u nastavu na Filološkom fakultetu i dešavalo mi se, pošto su bili blokovi stranog jezika, 3 sata između pauze, da me studenti tada 2-3 godine samo mlađi od mene ne puste na pauzu jer su imali toliko pitanja vezanih baš za taj poslovni aspekt. Dakle, idem na razgovor u školu jezika, šta treba da pitam, ne znam, gde mogu da naučim ovo, gde mogu da nađem praksu za to i to. Videla sam da neki predaju jezik po internetu, da li je to realno, da li ja mogu to da radim. Ja sam odgovarala sve ono što sam znala iz svog iskustva i iskustva bližih saradnika i kolega, ja sam im dosta otvoreno delila te informacije sa njima i tu sam shvatila da postoji taj neki propust u karijernom savjetovanju, da nas uče, ja ne mogu da se požalim na nastavu, ja sam učila, ne znam, usmeno prevođenje od vrhunskih prevodilaca, pismeno prevođenje od dobrih prevodilaca, metodiku nastave od dobrih metodičara, ali niko se nije fokusirao na taj moment šta posle. I kada sam videla problem, ja sam odlučila da ću ja biti ta osoba koja će krenuti da ga rešavam, ali da neću biti odmah. Zato što sam želela drugu stranu svojih karijernih ambicija da zadovoljim, želela sam da završim doktorat, da, ne znam, radim za neke strane firme, da steknem iskustva i da unapredim nemački i mnoge druge stvari. I onda sam u jednom trenutku shvatila da je sada došao trenutak. Sada sam spremna. Zašto? Zato što je počeo drugi talas. 2015. su mene pitali studenti šta od poslova postoji. A negde 2017. i 2018. su počele da se javljaju iskusnije kolege koje imaju dosta posla uživo, ali žele da rade online. A ja sam kao neko ko prirodno voli da bude slobodan, meni je sloboda najviša životna vrednost i da radimo dakle god ja hoću, pretežno radila online, osim onih nekoliko dana u nedelji koje podrazumeva visoko obrazovanje. I onda sam ja primetila da ja i iskusnijim kolegama od sebe imam šta da posavetujem. I tako sam u jednom trenutku sela, donela odluku, počela da učim. Meni su društvene mreže bile osnovni izvor posla od 18-19. Godine, samo se konkretna mreža menjala. Ali sam sada rešila sistematično da tome pristupim, da ona neka znanja koja su mi možda nedostajala iz marketinga nadoknadim, da se oprobam u tome i tako je nastao program U nauči znanje jezika koji se realizuje kao grupna radionica koja traje 2 dana gde se prolaze svi mogući oblici poslovanja, sve vrste poslova, učimo šta može biti dodatni ili pasivni prihod za profesore jezika, kako se gradi lični brend na mrežama, dakle sve one stvari koje sam ja donekle prošla, a neke stvari koje nisam, o njima sam se informisala recimo za druge jezike koje ne govorim i sa kojima nisam radila. Druga opcija su konsultacije 1 na 1, dakle za ljude koji znaju tačno šta žele i potreban im je plan, korak po korak, kako da ne ponovimo greške i kako da što brže dođemo do toga. I u poslednjih nekoliko meseci s vremena na vreme imam manje edukacije. Dakle, kada uočim neki problem, pošto kroz radionicu i konsultacije je u ovom trenutku prošlo više od 150 ljudi. I već sam uočila neke momente gde nedostaje, tako da sada jednom u nekoliko meseci bude i neka mini edukacija na specijalizovane teme. Pomenula si veštine marketinga. Koje su to radionice ili obuke koje si ti prošla ili koje želiš da prođeš, a veruješ da su značajne ljudima koji rade u sferi jezika, pa ma koja to bila profesija? Neću navoditi domaće marketinške obuke da ne bih nekog izostavila ili favorizovala. Navešću obuke Falling Walls za studente doktorskih studija, koji su namenjeni onim studentima koji iz akademije žele da pređu u preduzetništvo. I onda se u okviru tih edukacija prolaze osnovni pojmovi, ali nikakva teorija i nikakve, da kažem, biznis priče, kako se to kod nas zove, koje nisu uvek takve kao što deluje, već primjeri dolaze ljudi koji su stvarno iz akademije lansirali nešto što je
postalo ozbiljan biznis, prolaze se faze kreiranja, sada već postoji neka tri nivoa tih radionica. Oni izuzetno u nekim nepopularnim terminima primaju i studente master studija. Program je u potpunosti online, besplatan je i na engleskom jeziku, tako da mislim da je nešto što bi bilo dostupno većini naših kolega. Da, to se slažem, ja sam jednu od tih radionica prošla kad si ti preporučila online i to je baš odlična prilika sada u doba pandemije što možemo da pratimo iako nismo fizički u Nemačkoj i što mislim... To je velika vrednost sada koju imamo, koju možda kasnije nećemo kada se, ako si ikada, stvari vrate u normalu. Reci mi, imaš bogato iskustvo, mislim sada već iako si mladi, imaš bogato iskustvo u različitim sferama poslovnim koje se tiču jezika, a trenutno paralelno razvijaš svoj biznis i dalje si angažovana u visokom obrazovanju u državnoj instituciji. Kada uporediš rad za sebe i rad u državnoj instituciji, koje su to prednosti i mane koje si uočila? Pošto je kod nas nekako ostalo ono ideal, nađeš jedan posao, ceo život radiš taj jedan posao i kao ne misliš. A naravno život nije takav, pogotovo ne sada. Mislim da nas ni obrazovni sistem, ni vaspitanje koje dobijamo u većini porodica ne podstiče da mi zapravo razmislimo šta je ono što mi želimo, već nam se to podrazumeva. Kao, završavaš filološki, podrazumava se ili ćeš biti prevodilac u firmi ili ćeš raditi u školi. A postoje brojne mogućnosti van toga i nije svako za sve. Ja recimo nisam za klasično osmočasovno radno vreme jer volim slobodu, volim da mi je dinamičnije. U životu volim nekada da radim i 12 sati ako je to nešto što mi prija. I zato ja sam u startu isključila klasično zaposlenje na puno radno vreme u nekoj korporaciji. Jednom sam 6 meseci bila na 4 meseca i da vidim, da prosto budem sigurna da li ja to stvarno neću. Kada je visoko obrazovanje u pitanju, to je neki prelazni oblik. Dakle, to je najbliže honorarnom radu što možete da dobijete od državne službe i zato je to bio moj izbor. Zašto? Da veći deo radnih zadataka mi zapravo ne obavljamo u učionici. Dakle, meni je za posao potrebno da završim doktora, da budem na konferencijama, sve što se priprema od materijala, sva usavršavanja, sve se to radi po nekako po sobstvenom izboru i ima dosta slobode, međutim ima i dosta ograničenja, recimo kada želimo da otputujemo na neko usavršavanje, kada dobijemo priliku za 5-dnevni usmeni prevod, ali ne možemo jer smo u nastavi. Tako da postoji dosta ograničenja i ta neka doza sigurnosti ima svoju cenu. Dakle, mi ne možemo kada, možemo da damo otkaz, ali osim toga mi ne možemo sada da uzmemo i da odlučimo da naredna 3 meseca želimo da se posvetimo nečemu drugom. Kada radim za sebe i kada razvijam svoj projekat, mnogo više odgovornosti, mnogo više preispitivanja, jer ono što radim ne procenjuje šef, procenjuje moje stanje na računu, procenjuje se time da li mi se edukacija popunila ili nije. Da li su ljudi došli na webinar, da li su ljudi kupili kurs, da li su kupili e-book, tako da mnogo više ima učenja. Ja sam smatrala da će mi rad u visokom obrazovanju dati priliku da konstantno učim i da je to opcija koja daje najviše prilika za učenje. To je bila velika zabluda. Kada radimo za sebe, nebitno da li radimo samo za sebe, ja sam se odlučila za tu varijantu samozaposlenja, da tako kažem, da nemam saradnike. Ili da se odlučimo za varijantu klasičnog preduzetništva gde imamo saradnike. Učit ćemo mnogo. Jer moramo da poznajemo tržište, moramo da poznajemo marketing, moramo da naučimo da pregovaramo, moramo da naučimo da se predstavimo uživo na mrežama svuda, upravljanje resursima, uključujući i ljudske resurse. Dakle, to je stalno neko učenje i neko praćenje promjena, ali i velika mogućnost da sve prilagodiš sebi. Reci mi, da li, kada upisuješ doktorske studije i želiš da radiš u visokom obrazovanju, to se čini logičnim, to je taj put. U poslednje vreme na svojim mrežama govoriš upravo o tome zašto upisati ili ne upisati doktorske studije i šta je za koga.
Pa mi reci šta, kako bi odgovorila na pitanje šta posle doktorata, odnosno za koje su to zanimanja ili za koji životni put ti se čini da je doktorat koristan, budući da evo sad ulaziš sve više u, u te biznis vode, a za koje možda zanimanja je neki drugi put logičniji? Šta bi posavetovala ljudima koji se dvoume, evo sad nam je aktuelan konkurs za upis na doktorske studije? Ukoliko neko želi da radi isključivo u operativi, dakle, ili da je, ne znam sada, prevodilac radi u call centru ili tako negde, doktorske studije nisu neophodne za napredovanje u poslu. Za neke jednostavnije početne pozicije mogu biti čak i prepreka. Ako ljudi žele nekoga ko će im tu ostati zauvek da radi taj isti posao, a neko ko upisao doktorske možda planira da ostane na fakultetu ili bi možda otišao, ili postoji ta neka predrasuda da ljudi koji su naklonjeni akademiji da nemaju praktično znanje, što apsolutno ne mora da ima veze sa istinom, ali postoji među poslodavcima. Tako da u tom slučaju je vrlo upitno. Ukoliko imamo ideju šta bismo sa tim doktorskim studijama, to može da bude visoko obrazovanje, može da bude neki naučni institut, može da bude i da mi radimo u osnovnoj školi, ali sebe jednog dana vidimo kao direktora, nekog savjetnika za obrazovanje, vidimo sebe kao nekoga ko će da radi sa drugim nastavnicima, da piše udžbenike, da bude aktivan, da se izdvoji na takav način, onda to ima smisla. Ima smisla i ukoliko nam je tema praktična. Pa mi sada želimo da je istražimo, iskoristimo infrastrukturu, savete, vođenje kroz proces, pa saznanje do kojih smo došli, posle možemo da monetizujemo na način što ćemo mi predložiti neku uslugu ili neki proizvod. Naprimjer, možeš da ispitaš neki specifičan model nastave i onda otvoriš školu jezika koja se po tome razlikuje. Možeš to naravno i bez doktorskih studija, ali ko voli sistematično, ko voli da ima autoritet među onim klijentima kojima je to važno, to nije svima važno, ali ako računamo na onaj segment tržišta gde se titula gleda, doktorske studije imaju smisla. I imaju smisla još u jednoj situaciji, to je ako nas nešto iskreno zanima i mi želimo da se dubinski posvetimo istraživanju neke određene teme i onda nije važno da li nam je korisno. Onda je to vrednost sama po sebi. Ja želim da znam više o tome, želim da me neko vodi, da istražim i spremna sam da uložim, ne znam, vreme, novac, energiju, fokus i to je samo po sebi nagrada. Dakle, ne kažem da ne treba da upisujemo doktorske studije ako ne znamo šta ćemo sa time, samo da treba da budemo svesni da neće doktorske studije same po sebi doneti željeni angažman, i da nisu nastavak na osnovne studije. Dakle, da ih razumemo ispravno, da mi hoćemo učiti i hoćemo se razvijati, ali više samostalno, više dubinski nego u širinu i da znamo i ti sa doktorskim studijama, kada počneš da pišeš tezu, to je neko vreme zauzetog mozga i fokusiranog samo na to. To mislim da je najteže, evo iz iskustva. Koji je tvoj lični odgovor na to šta posle doktorata? Sada kada si doktor nauka, šta planiraš dalje? Prva stvar koju planiram da uradim je da teza ugleda svetlost dana kao monografija. Sada sam u pregovorima za to. Dalje nastavljam u Austriji, razmisliću, potražiću opcije, videću, razmišljam da li ću da nastavljam postdoc ili neću. I odlučila sam za sebe da hoću ukoliko se pojavi neki projekat koji me iskreno zanima. Dakle, da stvarno budem deo toga, da saznam nešto više, da se uključim. Ukoliko se nešto tog tipa ne pojavi, da mi u potpunosti odgovara, onda ću nastaviti da razvijam svoju online priču. I nadamo se sa velikim uspehom, kao i do sada. Hvala najveće. Moje poslednje pitanje je tradicionalno pitanje koje postavljamo svim gostima, a to je šta trenutno čitaš? Koje knjige ti zaokupljaju pažnju? I nisam mnogo kreativna, tako da trenutno čitam biografiju Mihajla Pupina.
Što je svakako zanimljiva preporuka. Zanimljiva je i, htjela sam da kažem, nisam mnogo kreativna zato što nisam sad otkrila svetu nekog manje poznatog autora pa će sada da se oduševe. Čitam nešto što je većini ljudi poznato, ali dobila sam je na poklon kada sam odbranila disertaciju i sad mi je baš zanimljiva zato što isto pokazuje put kroz nauku emigraciju i donekle i pronalasci su jedna vrsta preduzetništva. Tako je. Mislim da... Inovacije. Upravo to. Pa to je bila tema ovog seminara koju smo pomenuli, Falling Walls Foundation. Dakle, da. Upravo to da pogledamo u sebi, da vidimo šta možemo, kako možemo da doprinesemo. Ne uvek samo teorijski, a i teorijski ako možemo. Hvala ti mnogo na ovom zanimljivom razgovoru i verujem da će imati još prilike da se susretnemo sa nekim novim projektima. Hvala najlepše.